Аз искрено... Јас без ебанција. Искрено сам помислио. Немој да се љутиш, али... Јан велики поздрав за Беч, за мог друга Радета, Джигија, његовог друга и Марка, код којих сам био лјетос у Бечу, који су ме угостили свака част. Значи, стварно су ме одушевили људи. Једноставно, одужит ћу се кад изађем, да ће Бог. Мог друга Адмира из Новог Пазара, исто, мало смо времена провели заједно, знаш и сам како је, наравно, вако не знам да ли нека те поздравим, али исто једва чекам да те видим. Велики поздрав, наравно, за мог друга Славка Стефановића из Ужица, кошаркаша, једног од великих талената, али су га леђе и жене убиле, тако да је Престо да игра рано кошарку, био велики таленат. Велики таленат, био чак и мој идол, један од идола. За Атка, поздрав за Рија и Ланга из Пријеполја, моје другове и браћу, велики поздрав за вас. За Влада Мандића, један велики поздрав. Надам се да си добро Мандићу и да се снашао у Француској, да то иде како треба. Ја би волео да буде све како треба. Велики поздрав за мог друга Александра Svitlicu, једног од најбољих рукометаша, најбољег левог и лево криво, десно крило, он је лјевак, његову, наравно, породицу. Свиле, љубите брат, кад дођем, долази код тебе у Немачку. Човек се повредио, био је најбољи, један најбољих играчак у Шпанији, најбољи десно крило у Шпанској првој лиги, такође у Немачкој, човек који је дао по 8 голова. Прва лига, да зна се да је то Бундеслига, најјача Бундеслига. Мој велики друг. Поздравио би Даку, Даку из Београда, али сам прибрил јеште у Црве Гори Јети, његову породицу. Сварно су ме јето су гостили како треба. За Лумбрелу, најбољу плажу исто у Бечићима, најбоља плажа Лумбрела. Једва чакам јето зодем у Лумбрелу за поздрав за Бору и његову жену, наравно. Моје кумове Ребреновиће, рекао сам, Гагу и Дуду, њихову је све унуке. Велики поздрав за моје кумове из Пријеполја, такође Обрена. Велики поздрав за моју браћу и сестре, о тетки, тетака. Наравно, ето, видио сам колко мисте на мене, да ми ништа нисте ни купили ни за курац. Кад изађем више, види, то 100-200 евра не да више никоме. Никоме више не дам. Значи, знаш, оно, не јебете, нико не може ти купи мајцу једну. Знаш, само питај, имаш 100 евра. Не дам више ником ништа, значи, боли ме, курац. Све зависи како ќе се понашати током рођендана и то, разумиеш? Мајко, видиш да сам се променио доста, да је то добро, да сам болји доста. Надам се да сад можеш нормално да шеташ улицом, а не говоре, на Јањушева мама, на Јањушева мама. Ђолета да поздравимо, Ђолета да поздравимо, ја и Филип, ето, нашег друга заједничког. Надам се да си у вези и далје, да ти добро иде. Надам се да си... Није, јели? Ето, Ђоле, велики поздрав за тебе. Надамо се ќе ћемо на Комодо опет мало и оно наше. Дајам велики поздрав за играоницу Маштов град од моје пријателје, тоје с његове жене, Нине. Велики поздрав за Маштов град, најбоља играоница. За ресторан Машу, наравно. Велики поздрав за Банета Ђокића, не заборавимо етно село. Велики поздрав Бане, мој добри. Бане, добар момак, страшен момак Бане Ђокић. И да не заборавимо Белог и ово како се зове. Бели и Плазма. Не Плазма, овај бре. Зверка. Зверка, чу мене Плазма. Да, велики поздрав моју Јелену Пешић, другарицу. Моју Јелку, другарицу. Велики поздрав. Љубите друг. Знаш да те готивим пуно. За Шопићку, а она ради овде. Заборавио сам за Шопићку да поздравим. Она ради овде. Не смемо то да поздравljamo. Da ne zaboravim nekoga, jebem u mate, razumiješ, rećeš jutra, nisi me pozdravio, ovo, ono. Za mog druga, jedan veliki pozdrav za Srkija Plavšića. Veliki pozdrav za Srđana Plavšića, fudbalera takođe koji trenutno nastupa u Slovačkoj, mislim i u Češkoj, ne znam, ljubite brat. Plavšić je dobar, mali, igra fenomenalno, nadam se. Za mog druga Bobija Nikolova, veliki pozdrav za Ristovskog, on je trenutno u Zagrebu, igra za Dinamo Zagreb.
ja mislim da je ove godine potpisao. Veliki pozdrav za njega. Jebemo mater, ja mislim da bi bilo otprilike to. Moja emisija će trajati još 5 minuta i moram da završavam jednostavno ove pozdrave i to. Za moje kraljice koje su uz mene kad mi je najteže, jednostavno, veliko hvala svim mojim kraljicama, Ivani, Slavici, Slovenac Rok, mislim da se Rok zove, izvini brate, ali ja sam ovdje totalno pomijen. One su najbolje moja podrška koja postoji ikada, mnogo vas volim i vidite da vas ne brukam ove sezone. Večeras ću malo popiti, pratite me na žurci, večeras ću malo da se veselim, hoću malo sebi oduška da dam, znam da tata neće spavati noćas, ali nemoj da se šekiraš, bit će to sve kako treba. Tako da jednostavno, za moje kume pozdrav, za moju kumu koja me je preporučila ovdje kod nekih djevojaka tu da ja dođem da dogovorim, jedan veliki pozdrav za nju. Nadam se da si dobra, sreća moja, i da ide to sve kako treba. Mislim, nekad smo u ljubavi, nekad nismo, ali opet kad pomislim, jebo mater, gotivim te, mamu jebem, ne znam ni što te gotivim, jebo me, otac me jebo. U suštini gotivim samo Željka, ali vas onako, nekad vas gotivim, nekad vas ne gotivim, ali u suštini vas gotivim. Nadam se da idete u teretanu i da ste top, da radite dobro, da vam je instruktor moj dobri Dimitrije, a da je Vlada tu nagleda. Tako da vas gotivim vas kako god okrenete, majke mi baš. Ja vam kažem, kad vas ne gotivim, ja kažem da Bog da vas ajkule pojele, ja to kažem onda. Kad vas gotivim, gotivim vas. Tako da nema kod mene petljanja, razumiješ ovo ono. U suštini, sve četiri ste dobre, svaka čas, eto Eto, u suštini, nadam se da sam sve da sam vas sve pozdravio. Pozdravi Stefana. Stefana, kojeg Stefana? Molim? Tako da, veliki pozdrav za moju drugaricu Minu Vrbaški, ona isto je jedno divno dijete. Znači, stvarno, Mina, nadam se da ide dobro muzička karijera i da si pozdravi tvoju porodicu. Za Boru i Milicu koji su me pozdravili također. Za sve vas pozdravljam, jednostavno nadam se da nisam nekog zaboravio u pičku, u materinu. Eto neke stvari bi mogao neko mi pošli, jebe u materi, gledam ovo, dolaze stvari, ja gledam ko neko siroče, ne jebe me niko 2%, razumeš? Kapiraš, a to znači, znaš, nešto da stigne, evo nosi moj drug četvrti dan. Mislim, četvrti dan jebeš u materi, mašina ne radi, tako da... sve u svemu... To je bilo mojih 45 minuta, bit će ovo svaki utorak od 15 do 9 pregled prvog dana i naravno obraćanje svim mojim dragim ljudima. Ako sam nekog zaboravio, eto, nek se ne ljuti, bit će sljedeći put ću ja zapisati koga sam zaboravio. Tako za veliki pozdrav za mog kuma, budućeg, ljubite brat i volim vas sve i vidimo se naravno sljedećeg utorka u 15. 9. večeras. Pratite žurku, bit će jako zabavno. Večeras ću da popijem litar viski, a nadam se da će biti. Tako da, veliki pozdrav i vidimo se. Prva emisija gotova.